Gospodin Čučković, jeste da su vaši igrači imali više loptu, napadali, međutim, nije ostvoren onaj željeni rezultat bez obzira na brojne prilike koje su imali. Nije samo prilike, nismo baš igrali organizovano. Gosti su pretekli kontrama i čak su par šansi promašli. Mi nismo igrali kako treba, nismo organizovano, igrali smo bez prilaženja, bez, na velikom prostoru i mislim nisam zadovoljan s tim. Ovo može znači nešto, a i ne mora. Ne, ono ništa znači, mi treba da nastavimo da radimo i da igramo. To je stvarnost, mora se još malo raditi da bi se išlo da su bili opterećeni vaši futboleri, znači ovog meča Vranjaci su bili borbeni? Ne da nisu naši igrači bili borbeni. Borbenost je normalna pojava, mi treba da igramo. Mi nismo prikazali igru koju vežbamo, koju tražimo kroz pas, kroz centar šut, kroz realizaciju. Pojedinačno smo igrali, nismo šutirali kad treba, šutirali smo kad ne treba, sa velike distance šutiramo, sa 5 metara 10 kad treba da šutimo loptu u gol, mi driblamo i tako dalje. Dobro, idemo dalje. Idemo dalje.